oka kriju se i stide. Često i pod mikroskopom jedva da se vide. Vredni, spretni, okretni, majušni su svi. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, nemoj tajnu odati. Mobilni telefon. Hej Nolik, dođi da se igramo. Zabranjeno mu je. Kažnjen je. Reći ćeš mi šta si uradio? Uzeo sam pakomat, a zaboravio sam da pitam. Koliko ćeš morati da sediš tu? Dok se Masija i Tatus ne vrate iz svog biznisa. Šta si rekao? Biznis, poslovni put. Sad su u mobilnom telefonu tvog tate. Popravljali su ga iznutra kada je on krenuo na posao. Znaš li razlog zašto mobilni telefon zovu i celularni telefon? Mobilni telefoni su s drugim mobilnim telefonima povezani pomoću posebnih radiostanica koje se nalaze na vrhovima tornjeva i krovovima zgrada. Sve te stanice šalju signale svom području ispod, a svako područje se zove ćelija. Mobilni telefon radi svuda gde može da nađe obližnju stanicu da se sa njom poveže. Tako da ako u blizini ima stanica, možeš da pričaš koliko god želiš. Čak možeš da pređeš iz jedne ćelije u drugu. Tvoj telefon će se prebaciti sa jedne stranice na drugu, a da ti to i ne znaš. Da bi tvoj razgovor mogao da se nastavi, čak i ako trčiš za autobusom ili se voziš u njemu. Tomase, zdravo! Evo ga, moj tata se već vratio kući. Ćao tata, kako si? Možeš li da veruješ? Izgleda sam izgubio telefon. Kako to misliš izgubio? Gde? Pojma nemam. I šta? Sad ću zauvek morati da sedim ovde? Ti? Naši roditelji su nestali! Telefon je prestao da se trese. Verovatno smo već kod kuće. Ali ovo nije kuća. Kako da se vratimo kući svojoj deci? Gde je moja Masija? Ne kukaj, smislit ćemo nešto. Ne brinite, imam ja telefon, pozovimo ih. Ne mogu da ti se jave. A šta ako nam se jave? Zovi ih, Tom Tomase. Mislim... I ne pomišljaj na to, ne smemo da pričamo s ljudima. Nećemo pričati sa njima, samo ćemo da slušamo. Moramo da zatvorimo kontakte. Ne vredi. O, javili su se na telefon. Ja ću da pričam. Taduse, Masija, tu sam ja, Simka. Simka! Da, Masija, gde ste? U telefonu. Ne pitate za telefon. Ovde mi mnogo miriše na benzin. Pitaj oca da li je bio u blizini benzina. Tata, da li si danas bio negde gde miriše na benzin? Na benzin? Morao sam na benzinsku pumpu. To je mesto gde ti je telefon nestao. Si siguran? Da, pa imam... Intuiciju. Intuiciju, jel? Znaš šta? Pogledat ću tamo. Ti diš. Poslušajte naš Fiksi za zvuk telefona. Telefoni, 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 zvon zvone telefoni, zvon zvone telefoni, zvon zvone telefoni, hajde javi nam se ti, zvon zvone telefoni, zvon zvone telefoni, zvon zvone telefoni, hajde javi nam se ti, telefon ti zvoni. Pa to je neverovatno! Vidi, našao sam ga!
Sine, ti si vidovit. Nisam primetio kad mi je ispao iz džepa na benzinskoj pumpi. Deco moja! O, moja masija! Tatuse! O, mili moji! Nego, onako slučajno, da ne znaš možda gde mogu da nađem onaj fini sat koji sam izgubio. Ne. Ne brini, nema žurbe. Samo upotrebi tu svoju intuiciju. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, nemoj